Maske i fizička distanca su postale nezaobilazne stvari kada je reč o ovoj godini koju je obeležio koronavirus. Slika iz Dubaija je obišla svet i obradovala mnoge, te im pružila mrvicu nade da nas uskoro čeka bolje vreme, objavio je ginekolog Samer Tskejaib iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, a na njoj mu novorođenče rukom povlači masku sa lica, dok se on široko smeši. Svi želimo znak da ćemo uskoro skinuti svoje maske, napisao je Cej pored fotografije. Fotografija je prikupila više od 76.000 lajkova. Tskejaib je za CNN Brazil ispričao da je majka rodila blizance, dečaka i devojčicu, ali za viralnu fotografiju zaslužan je dečak. Druga beba je bio dečačić, držao sam ga kako bi nas njegov tata fotografisao, a beba mi je privukla masku. U tom trenu svi smo se nasmijali, rekao je. Tskejaib je na svom profilu delio fotografije sa bebama, a i njega je iznenadila popularnost ove fotografije. Verovatno je razlog njegova pozitivnost. Svi čekamo da skinemo maske. Zato je postala viralna, rekao je. Mnogi su se na društvenim mrežama složili sa njegovim mišljenjem. Ovo je simbol nade usred borbe sa koronom. Najlepša slika koju sam video i svi ćemo uskoro skinuti masku. Samo su neki od komentara.